Stats. A ona je sad je sama da to pravi. Ko udarili obrad ono mladi. Kome? Ovaj Savić gore. On slavi. Doktor. Doktor slavi. Bokinac. Onaj očni lekar. On slavi ženo. A! Oj bre. Pa koji očni lekar? Pa rekoh li ti Savić? A, Savić, ne znam da ti očni lekar, zato. Ako ne znaš, bre, ovaj... A čiji on? Bokinov, bre! A? Bokinov sin. A, Bokino. Pa ono što je umro... A to je pokojnog života unuk, možda. Pa ja. Ja sam ona znala, sad ne znam ovu djecu. Ma i ona izlapio, ne pita se sa mnom, išao sa mnom u školu. A sam on slavi? Sam. Pa dobro. Doktor. Očni doktor, bio je u Milanovcu, sad u Čačku. A ona mlada što je umrla, ono od drugog onoga. Dvojicu valjda imao. Ja ne znam. Znam da Ilija imao jednog sina, a ovaj ne zna koliko imao. Dva, be, koji Ilija. On imao, imao Emiliju života i ovoga što išao sa mnom u školu, bre. Jo, jeste, Bog, te sad se seti. Ja jebem te, baba. Gdje je ona bila udat? U Ostru. U Ostru, jes, znam, Savići, Uroševi. Pa ja. E, joj, ona pusta eto. Mlada. Pa kad sam otišao na Majin grob, moram da odem da ono očistim. Ne mogu danas, ne mogu, umorila sam se, grabila dolje. Znaš koliko sam kolica nagrava, samo da pogledaš. Ovaj, ne mogu, treba da očistim gorinake, udarili ogradu. Ono je mladi. Jaska, ne bila primljena, 80. godište. Pa sve dječica nacrtala, ovako i turla na grob. Jo. Ovo je iz Mrčevaca. Jo, ništa ne zna. Daj, ženo, ti nema pojma o životu. Pa koja mlada, bre? Pa znaj, onoga Vukinovoj, bre. Pa ja ne znam da je umrla. Kako ne znaš kad je bila i Nada pričala ti je? Šta ne znaš, bre, kad se kukala ona majka? Pričala mi Nada. A možda. Ta priča, bre, no ina kod Majinog groba su. Kod bata. A tu su oni saranjuje. A tu inak, tu. A koliko dječica ima? Dvoje. Ona mlada pusta, udarili ogradu. Pa šta će? A što to je tu sa ranije, ne znam, živi negdje u Italiji. A ima li Bokin ženu? A ima razvoje, nije bežga. Pa možda. Sam živi. A bi zapio vreme čutač. A je li umro ona Ilin sin? Ano šta je, kad ikad? A ja znam da ne neki, dalo je životin, dalo Ilin. Ilin. Pa oni su prodali bre, oni izbjeglici kuću. Pa znam. Pa umrli su i oni. Stanojka i Ilija. Kad ikad? Pa ja. Njega jednog imali. Pa ja. I u Beogradu. Da Bog sačuvala. Nek su živi i zdravi, pa gdje su da su. E, znači, kerijad ima koliko će. Vidim ja, ovo samo ide usput i nisput. Ovo mirino. Samo trči. Da ja, mi to more ne tiče, mi se kraš tako će. Ma oteraj će ga valjda. Čedi, baba. Joj, naboljela mi leć. Ne, to ne ostavi. Oj, zaboljela me leđa, ne mogu da se... A ja, šta veliš mene, ma? Neću. Oči, ti si me jedan. Odaj djetetu tamo, ne seri. Uži. Ti ćemo. Ja nisam Slavicu odavno vidjela, na mami donese samo jednu veliku kesu paprike.
Rekao, to se Slavica donosila, kupila je Nada, imam paprike, rekao. I ne trošim toliko. Ja nisam ni jednom ispekla, samo jednom. Rekao, ja sam se zadovoljila sama, mislim, paprike. Hvala baš. A Nada, kako se se mama zadovoljila? Nado, i sadeći, i prijeveći, i brati, i sve. Tu mi je rekao. A jemi. Kad Nada si nadala u kesu, a šta si Nada to donijela tamo? A truli bre. Ano šta? Tamo truli. Ovaj, nemam bolju. Bako su. A su tvrde. Ja, ne znate. Nema bolja, ovako, sve smo joj činjeli taka je. Pa čuti, žena, ne znam.